Dobrodošli u srpski gameplay, ovo je treća epizoda Minecraft gameplaya. I u ovoj epizodi sam našao nešto, u stvari našao sam dve jako lepe stvari, tako da naći ćemo njih. I ako bude imamo vremena napravit ćemo i baštu. Tako da prva stvar koju sam našao jeste ova lava. A također znate onaj metal koji sam iskopao. Istopio sam ga, napravio sam armor. I imam u kopčugu još toliko stvari. Napravio sam dve kofe. I našao sam ovu lavu. Biće jako komplikovano stići do gore. Šta bih mogu da pokupim kao blok? Ništa, to bio slepi miš, upravo umra. Ok, pokupit ću zemlju. Mislim da je ovo dovoljno. Jo, bože. Opa, idemo. Idemo do pobjede. Op, op. Kramp, sad će da radi kramp. Lava, samo da znaš. Moja si. Šta ima ovdje? Ima nešto lepo? Evo sad da se spustim dole. Ok. Evo ga put za dole. Šta ima u ovoj pećini? Još lave. Idemo na hard, ok. Čekaj. Te ide ova lava? Mislim, odakle ide? A tu si. Ok. Ovu pećinu, slikat ću koordinate. Neću sada kopati. Zašto stvarno ima nešto što želim da vam pokažem. Tako da stići ću do tog, još lave. Stići ću do tog mjesta i odmah se vraćam. U redu, evo me nazad. Stigu sam do tog mjesta. To je spawner. Tako da, obezbedio sam ga. Nisam otvarao kovčeg, tako da... Morate bude nešto dobro. Ok, dve kofe. Jedan metal, dva name tag. 4 paučine i 2 gunpowdera. Ništa dobro. Pokupit ću i ovaj kovčeg. Ok, ovaj spawner ću da sačuvam. Čisto mi zatreba nešto. I da, ovdje ima dosta peska. A treba će mi pesak. Neću ga sad skupljati, ali dobro. Da se vratim kući i onda idemo pravimo baštu. U redu, evo me nazad. Čekaj. Šta se dešava? Napravit ću još jedno. Sad je sve dobro. Idem po onu lavu, pošto sad imam dve nove kofe. Samo da vidim da li snimam. Ok, dobro je. Trenutno sam pomislio da ne snimam. Zašto? Evo, mnogo puta mi se to dešava. Snimam, pritisnem pauzu, na primjer, i onda pritisnem da skine pauzu, zaboravim da proverim i on je ne skine i onda ja snimam u prazno. To mi se desilo nekoliko puta dok sam snimao Minecraft. I to je, mislim, prošlu epizodu. Onu prvu. Moram se napravim čitav novi svijet zbog toga. Baš nisam bio srećan, ali je dobro. Da idemo kući sad. Nemamo vremena za priču. Kuća je... minus 100... minus 55... Odrek. Daj, nisam se... Ja mislim da je kod ovog brda. Brdarce. Šta je ovo? Enderman. Mrtv. I nisam dobio Ender Pearl. Kako iznenađenje. Ok. minus 55.
Daj, nađem kuću, odmah se rađe. Ljudi, pogledajte ovo. Ček. Nije. Tekstura je normalna. Ljudi, da li ste... napišite u komentarima da li je iko od vas ovo video. Skeleton se bude vam na glavi. Otkad to postoji? I da, još uvijek se našao u svoju kuću. Znači, ne znam. Gdje mi je kuća? Izgubio sam kuću. Moja kuća. Ok, znaćem kuću, odmah se vraćam. Ok, evo je moja kuća. Ćao. Pogrešna rupa. Je li ovo neki bug? Šta se dešava? Zombi sa bundama na glavi. Ok, ima 3 kofe lave, prazno kolo. Sve da stavimo unutra. E sad, šta radimo u ovoj epizodi? Pravimo baštu. Pošto svakom Minecrafteru treba bašta. Ili svakom igraču Minecrafta. Svakom igraču Minecrafta treba bašta. Tako da ću stavit ću ovaj pesak da se topi. Ili da se kuva, što bi se reklo. I nemam dovoljno uglja. Ali zato ja imam nešto što neću da iskoristim, naravno. Nisam lud. Kofa lave može da istopi 1000 predmeta. A stvarno želim da trošim toliko. Ok. Možda bih i trebao. Ok, manimo se toga. Idem spavam, idem sutra dan, odnosno, da, sutra dan u igrici. Pravimo baštu. Treba će mi semena. To je to. A, treba će mi također i kof. Ne! To je bila moja kuća. Glupi creeper. Zašto sam pustio da mi udari? Dobro, šta god. Idemo pravimo baštu. Naprijed ću je ovdje. Daj, ostavi me! Ostavite me na miru! Krasno. Ok. Mislim mi neće trebati više od ovoga. Pošto nemam toliko semena. Ako neku stvar mrzim u Minecraftu da radim, je se da skupljam semena. Tako da, to je to. Naravno, ovo baš će se proširiti. Kad tad. Ok, to je završeno. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. I ako jeste, lajkujte, stvarno mi znači
i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!